Idi po loptu. Idemo. Šutni je nogom, nogom. Pobolje nogom. A dobro, ne moraš, aj. Vidi je. Oooo! Ode! Hajde. Koju ćeš tu? Uzmi loptu. Šutni je nogom. Nećeš nogom? Pa dobro. Polako. Guzon je jedan debeli. Idi po loptu. Idi po loptu. Idi po loptu. Ajde. Bravo. Udari drugu loptu. Sa tom loptom. Ćeš drugu da uzmeš? Dobro. Lopta, bravo. Bravo.